učenici, bivši sadašnji, dobro večer! Dragi osnivači, prijatelji Smart gimnazije i uprava za obrazovanje, sa fakulteta i IT kompanija, hvala vam što svojim prisustvom uveličavate u našu proslavu. Ove godine naša škola obeležava svoj prvi jubilej. Slavimo 10 godina postojanja. U školi se vredno radilo i učilo, a o tome svedoče brojne nagrade i uspjesi naših učenika i profesora. Kako je to sve izgledalo, vidjet ćete u kratkom filmu koji su za ovu priliku pripremili naši učenici i profesori. Pogledajmo ga zajedno.
Sada bismo zamolili osnivača naše škole da nam se pridruže na sceni i kažu koju reč i molimo ih da na kratko ostanu na sceni. Pozdravimo prvo Dragana Rakitu. Dragi đaci, roditelji, zaposleni i prijatelji, nema lepše stvari od toga da učinjeno prevaziđe očekivanja koje si imao na početku dok je sve bilo ideja i vizija. Zahvaljujući svima vama, Računarska gimnazija Smart nije više samo još jedan poslovni poduhvat, već mnogo više od toga. Neka vrsta legata našem društvu. Već 10 generacija naše gimnazije menja svet na bolje, jer smo svakom od đaka pomogli da veruje u prave vrednosti i da od njih nikad ne odustane. Takvi ljudi menjaju ovaj naš svet na bolje. Zahvaljujući svima vama, verujem da će u narednih 10 godina đaci naše gimnazije biti stubovi budućeg razvoja našeg društva, i to ne samo Novog Sada, Srbije, već celog sveta. Verujem da ćete u budućnosti programirati bakterije koje će da nam čiste krvne sudove i tako poboljšaju kvalitet života. Verujem da ćete u budućnosti praviti 3D štampače sa kojim ćemo da štampamo hranu, hamburger, picu, čisto da ovima prvima bude teži posao. Verujem da ćete ovu našu planetu učiniti zdravijom, lepšom i srećnijom. Želim svima da se zahvalim na veri u našu ideju, što u početku nije bilo nimalo lako. I zato bih hteo da se posebno zahvalim Ivani, koja je ova što je najviše slika, Brani i Duški, koje su od samog početka sa nama. Bez vas ne bi bili ovde gde smo sad. Na kraju želim da poručim mom dragom drugu desnici, druže, uspeli smo. Hvala vam. Hvala vam. Pozivamo i osnivača Igora Pavlicu. Danijelu Pavlicu, izvinjavamo se. Možda da greši. Malo sam lepša od Igora, ja sam. Dragi prijatelji, uvaženi gosti, dragi partneri i saradnici, želim da vam se zahvalim što ste danas ovde sa nama da proslavimo ovaj jubilej. Bilo je u ovih 10 godina dosta izazova, iskušenja, teških momenata, dilema, ali je bilo i puno smeha i puno radosti. Danas je veoma lepo biti smart. Danas sam ja i moja porodica izuzetno srećna i ponosna što sam deo ovakvog projekta. Nije najvažnije to što mi imamo dobre đake. Veoma je važno što oni postižu uspehe na takmičenjima, što su dobri u školi, na fakultetima, dalje u poslu i u životu. Mislim da je najvažnije što kroz našu gimnaziju odrastaju dobri i kvalitetni ljudi. Za to je možda najzaslužnija naša direktorka Jelena Desnica i molim vas da je pozdravite. Pored nje, svi naši profesori i tim zaposlenih u Smartu, koji zaista svi nesebično, bez zadrške, daju sebe potpuno za ostvarenje našeg cilja. A naš cilj je da budemo najbolja gimnazija u Srbiji i ja sam potpuno sigurna da ćemo mi to uspeti. Hvala vama koji podržavate Smart gimnaziju i naš rad. I pre svega hvala našoj deci, zato što su tako divni, pametni, kreativni, zato što su puni svega, vidjet ćete šta sve oni mogu. Hvala vam i živeli! Hvala gospođi Danijeli Pavlici. Molimo vas da jednim velikim aplauzom pozdravimo našu dragu direktorku i osnivača Jelenu Desnicu. Gore ne vidim, ali sve ljubim.
Sve što sam smislila sad je nestalo i ništa sad nema u glavi. Ako se prepustim emocijama, bojim se da neće izaći na dobro, tako da ću ja samo veselo. Svih ovih dana živimo u replikama iz ovog projekta koji svi nestrpljivo očekujete, pa ćemo svi potruditi da ovaj oficijalni deo uradimo dostojanstveno kako treba, ali da ipak ne treba predugo. I kada se ovako sad kroz ove fotografije prisjećam svih ovih godina, samo jedna po jedna replika iz ove predstave mi prosto da naviru. Kada smo krenuli sa ovom gimnazijom, sećam se jedne preslatke Sare Živković koja je zajedno sa svojom drugaricom Sarom Karadžić, to je prvih 9 đaka koje smo mi upisali, rekla onako tugaljivo kad smo imali prijem prvaka: "Nećete vi nas onako kao prve mačiće, kad vam dođu ovi novi, kad budete velika škola, da nas zaboravite." Saro, ne zaboravljamo nikad. Mogla bi da nabrajam sve generacije. Hvala vam svima što ste večeras ovde sa nama. Za nas sve ovde koji smo od početka je ovo jedan veliki trenutak, dosta emotivan. Jeste, bilo je puno iskušenja, puno dobrih trenutaka, lepih, presrećnih i teških i nesrećnih. I u tim nesrećnim trenucima se pokazalo ko su najbolji prijatelji. I ovim putem želim javno da se zahvalim celom svom kolektivu koji je bio uz mene, koji je bio uz SMART, koji je bio uz našu decu, uz našu gimnaziju, da je ova škola prošle godine iznedrila toliko uspeha i rezultata, i hvala vam, ljudi, od srca. Još ću ja izlaziti, pa da ne ispucam sve baš u prvom. Kako bi to slavlje bilo da nema torte? Molimo osnivače da priju da zajedno oduvamo svećice. Naših dragih prijatelja, koji naše škole čine još uspešnijom, Bože. Zahvaljujem vam se da ste... Zahvaljujem vam se i na saradnji kolegama i prijateljima iz IT kompanija. U njima svake godine naši učenici stiču svoje prvo praktično znanje. Hvala i fakultetima koji nam otvaraju vrate i također obezbeđuju praksu za učenike. Ovaj spisak bi bio predugačak, pa smo izvolili samo dugogodišnje saradnike. Ali se zahvaljujemo svima koji nam izlaze u susret. I zamolit ćemo vas sve da ostanete na sceni za jednu grupnu fotografiju. Zahvaljujemo se kompaniji Vega IT. Ja bih zamolila da izađe naš bivši profesor, Marinko Spasović, koji sad radi u Vega IT. Znanja iz programiranja u našoj školi. Molimo gospodina Zlatka Marcera da primi zahvalnicu ispred kompanije Pozitiv. Molimo gospođu Ivanu Ružičić da primi zahvalnicu ispred kompanije Smart DOO.
molimo gospodina Dragana Dačkovića da primi zahvalnicu ispred kompanije Apex Entertainment. Molimo gospodina Nenada Tomića da primi zahvalnicu ispred kompanije Master Games. Molimo gospođu Aleksandru Mihajlović da primi zahvalnicu ispred kompanije NS Computers. Molimo gospođu Ivanu Vrkatić da primi zahvalnicu ispred fakulteta za pravne i poslovne studije dr. Lazar Vrkatić. Molimo gospođu Zoru Konović da primi zahvalnicu ispred Univerziteta Singidonum. Molimo gospođu Danijelu Rubuš da primi zahvalnicu ispred kompanije Savo Osiguranje i gospodina Dragana Petkovića ispred turističke agencije Ivon Travel. Molimo gospodina Nebojšu Bolatovića da primi zahvalnicu ispred srednje ekonomske škole Svetoza Miletić sa kojima imamo saradnju od samog osnivanja i koja traje i dan danas. Molimo gospođu Milenu Zoris da primi zahvalnicu ispred Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u kojoj smo jednom nedeljno na sceni vežbali predstavu koju ćete večeras videti. Zahvaljujemo se takođe i prvom direktoru gimnazije i velikom prijatelju naše škole, Gliši Gavrilovu. A pozivamo da nam se pridruži na sceni i prevode zahvalnicu druga direktorka UHAR gimnazije, naša draga Snežana Živković. Hvala. Hvala i Vesni Bujanić na nesebičnoj saradnji i podršci u finansijsko-računovodstvenim poslovima, kao i gospodini Ostoji Dražiću, bez čijih saveta naša škola, kako bi to naša brana pravnica rekla, ne bi bila pravno ispravna. Posebnu zahvalnost dugujemo našoj Ani Bajić, nastavnici muzike, koja održava muzičku sekciju, radi sa horom i priprema muzički deo na svakoj priredbi. Sada vas molimo samo 1 sekund za grupnu fotografiju. Hvala vam svima. Kako smo videli u filmu na početku, zaista možemo da se ponosimo radom naših učenika i nastavnika. A sada je pravo vrijeme da dodelimo pohvalnice i onima koji su se u ovoj školskoj godini bili najuspešniji. Marina Živak, za osvojeno 3. mesto na opštinskom takmičenju iz srpskog jezika i jezičke kulture. Vladimir Zilić, za osvojeno 3. mesto na prvenstvu Srbije u karateu. Tara Desnica, koja se takmičila u pokrajinskom takmičenju recitovanju. Mikro Mathcat Hackathon 2019. u programiranju, koji je organizovao Matematički fakultet Beogradskog univerziteta. Čestitamo učenicima 3. razreda, Nataši Cijanović, Petru Bojaniću, Nikoli Stuparu i Dejanu Gavriloviću. Za osvojeno 2. mesto na Hackathonu virtualne realnosti, deo projekta XBIT, programiranju, organizaciji Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije,
i Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu. Čestitam učenicima trećeg razreda. Nataši Cvjanović, Petru Bojaniću, Nikoli Stuparu, Dejanu Gavriloviću i Luki Zuberu. Zaostavljeno treće mesto na državnom takmičenju iz programiranja Hakaton, organizaciji Fakulteta organizacijih nauka u Beogradu. Poklonice dodeljujemo učenicima četvrtog razreda, Aleksi Vračeviću, Stefanu Mrđanoviću i Aleksi Mišaroviću. Na osvojenom prvom mestu na takmičenju iz programiranja u organizaciji Univerziteta Singidunum čestitamo Stefanu Mrđanoviću, Aleksi Mišaroviću, Luki Tubiću i Filipu Mrđanoviću. Da jednim aplauzom pozdravimo i Milicu Jankov za drugo mesto na okružnom takmičenju srpskog jezika i jezičke kulture. Aleksi Mišaroviću dodeljujemo poklonice i za osvojeno drugo mesto na balkanskom takmičenju dostignuće mladih poslovnih izazova i preduzetništva. Pravi trenutak da spomenemo i naše bivše učenike. Nikolinu Petrović, Kristijana Končara, Milana Bačkonju i Davida Čampora, koji su u decembru prošle godine osvojili prvo mesto na Google-ovom hakatonu u Beogradu iz programiranja, iako su bili najmlađa ekipa koji su jedva primili na takmičenje, jer je ono bilo namenjeno iskusnijim i starijim programerima. Kao nagradu dobili su put u Kaliforniju na Google-ovu konferenciju sa svim plaćenim troškovima sa koje su se nedavno vratili. Čestitamo i pozdravim jednim velikim aplauzom. Večera su sa nama. Oni svi rade, tako da kad ste kod programiranja, nema izlaska ranije. Mislim da je Nikolina negde gore, je tu? Nije ni ona stigla. Ali mislim da je ovo značajan uspeh, to su deca koje su sad na različitim fakultetima i dan danas se druže i rade i programiraju, ovo je ogroman uspeh za njih. A zaista smatram da je ogroman uspeh i za nas, da naša deca osvoje jedno ovako prestižno takmičenje u programiranju. Večera su s nama i naši bivši učenici generacije i pozivamo ih da nam se na sceni predlože sledeći. To su Obren Starović, Sanja Božić, Igor Ćorić, Nikolina Petrović, Luka Ćurčić i Jelena Miletić. Ja ću ih samo zamoliti, kad su već svi zaista tu, da nam kažu gde su danas i šta rade. Zvolite, Obren. Obren je džak generacije prve godine. Prve naše generacije. Ja sam trenutno student master studija na FTNU. Radio sam u oblasti machine learninga, mada trenutno radim s jednim kolegom na nekom projektu, dakle nisam zaposlen, ali počinjem karijeru. Ja sam treća generacije, druge generacije SMART-u i ja sam absolvent statistike Ekonomskog fakulteta u Beču. Ja sam Igor Ćorić i ja sam trenutno student Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. Ja sam Luka Ćurčić, peti po redu za generacije, student na Fakultetu tehničkih nauka druge godine i osnivač firme Marble IT koja se bavi outsourcingom programiranja. Ja sam Jelena Miletić, student Fakulteta tehničkih nauka, softverskog inženjerstva.
Sada bih, kako to tradicija nalaže u našoj školi, iskoristila ovaj trenutak da se ovim našim uspešnim učnicima pridruži još jedan đak generacije. Ovo je generacija koja je prva da imamo dva odeljenja po 20 učenika, tako da je konkurencija samim tim bila još veća. I molim vas da jednim velikim aplauzom pozdravite Milicu Janko. Koji ne znaju, đak generacije se bira po određenom kriterijumu, a to je ne samo da ima sve petice od početka do kraja, nego je to dete koje svake godine izlazi i na našu i njenu radost i zadovoljstvo osvaja brojne nagrade, pa videli ste je, one koje dolaze redano svake godine bila na ovom podijumu. Tako da, deco, ja vam od srca svima još jednom čestitam i hvala vam. Milici i želimo joj da sve naredne životne izazove rešava jednako uspešno. Pozdravimo sada i sve one koji su nas godinama učili, propitivali, ocenjivali, koji su stoički izdržali sve naše izgovore, opravdanja i kašenja, sve naše profesore koje pozivamo da izađu na scenu. Koja brine o našim pravnim i finansijskim poslovima. Kao i Vesnu i Nedu, zahvaljujući kojima je naša škola uvek čista i uredna. Molimo vas da ih sve pozdravimo jednim velikim aplauzom. Ovo je naša škola! Godina, neki su odlazili, neki su dolazili. Većina su ovde dosta dugo, mnogi od njih od samog početka osnivanja naše Smart gimnazije. Svima vam hvala od srca, pogotovo onima koji su zaista od početka tu, kao što je Dragan rekao, Brana, Juca, Ivana, Duška, Sanja. Posebno zahvalnost želim da kažem i za profesorku Jelenu Stojšić, koja je počela da radi onda kad sam ja postala direktor i koja mi je u mnogo čemu pomogla da sagledam da nije programiranje jedino što je cilj vaspitanja, obrazovanja, učenja i rada sa decom, da srpski jezik nije bez razloga predmet koji njih čini ljudima. Hvala vam. Zahvaljujem se svima, a sada, kako ste već i navikli od nas, u drugom delu ove večeri vidjet ćemo predstavu koja je pripremana na muzičkoj i dramskoj sekciji. Ali ovoga puta ne učestvuju samo naši učenici, već i njihovi roditelji, profesori pa i bivši đaci, sada studenti. Vredno su i posveđeno radili, tokom skoro čitave godine, da vam izvedu ne bilo kakvu predstavu, već muzikal, proizvod sinergije svih nas, učenika, nastavnika i roditelja i bivših učenika koji činimo ovu našu smart porodicu. U odnosu na uloženo vreme, energiju, posvećeno svih učesnika, s pravom kažemo da će večeras na ovoj sceni biti izveden jedan pravi spektakl. Spoj glume, plesa i pevanja vidjet ćemo u mjuziklu Mamma Mia. Iščekivanje
Obrazovanje raste, svi smo nestrpljivi, ali pri samog početka kratka pauza. Vidimo se ponovo za 10 minuta posle osveženja i to ni manje ni više nego u jednoj grčkoj taverni.